Dragi moji pratioci, dobrodošli u novi vlog. Danas, to jest danas i sutra, idemo kod Ćaleta malo da ga posjetimo, da vidimo kako je, šta radi, kako živi i ostalo. Hvala vam na podršci, hvala na lajkovima, hvala na šerovima, subscribe-ovima i ostalo. Kliknite taj like i u ovom videu, kliknite subscribe. Nadam se da ćete uživati, da će vam biti lepo u ovom videu, tako da mi sad krećemo. I idemo kod Ćaleta u Zemun polje. Evo, krenuli smo. Idemo na 45 pa na 709. Nadam se da će stići u neko skorije vreme jer ide svake prestupne godine. Tako da, ništa, čujemo se malo kasnije. Čekamo 709 za 10 minuta tek. Evo nas u Zemun polju, sišli smo iz busa na zadnjoj, idemo ka Gajbi sada. Divaš traje Ćale, sestra je već tamo, tako da blejače, pričaju divane. Evo nas, ušli smo. Stigli smo, tu je cica. Kaže nešto mojim pratijacima. Evo, ispričali smo se s Ćaletom. Sada rešavamo neke tu situacije. Tako da, ono, ništa spec. Vidjet ćemo se verovatno sutra, ne vjerujem da ćemo se javljati više večeras. Možda, ono, kasnije malo. A, čujemo se sutra. Poj. Evo nas ujutru, daj mi čos moja vrata kući gde sam živeo kao mlad. Ništa, sad će spremamo malo doručak, jedemo. Nemamo ništa specijalno za danas u planu, tako da ostanite s nama. Sad ćemo doručkujemo u 12. Iskreno, ovde nema neki kontakt, nije nešto zanimljivo, nemam šta da vam prikažem. Ono, dođemo, zablejemo s Ćaletom, malo posle svako bleje u svojoj sobi i ono, ništa spec, tako. Evo nas, idemo po meso, neku pečenjaricu tu lokalu. Ćale poručuje jutros da se ruča. Mesku. Ništa, idemo sad Gajbi da ručam. Evo, krenuli smo. Ne znam, najde još malo dok se vidi. Bukvalno nisam imao šta da vam snimim danas, jer bukvalno se ništa nije dešavalo. Cijela nedelja, ne samo danas. Ali ajde, kad sam već ovdje, iskoristit ću priliku pa da vam pokažem ono, malo gdje sam odrastao. U osnovnoj školi i srednjoj, ono, da vidite da sam živeo mesto kako je to.
Videli ste, prošli smo bukvalno kroz centar. Sad idemo ka osnovnoj školi. Dosta ovoga nije ni postojalo ranije dok sam bio klinac i to dosta toga se sad izgradilo. Bukvalno mjesto je malo, ono ima jedan kafić. Nazovi ga kafić. Prolazim sad pored fudbalskog stadiona, čekaj, stadiona, terena. Tu su prve fudbalske korake, vidite tamo je osnovna škola. Ovdje su prve fudbalske korake načinili svi mogući klinci iz Zemun polja. Kasnije bio je neki odbojkaški klub, ali uglavnom ženski. Pa su svi kao trenirali miks ono, zajedno. Ali da, dosta onako naselje, mirno, porodično, za ljude s djecom i za starije ljude, za mlade nikako, znači smrt, ono. Bukvalno sam jedva čekao da odem odavde, hvala Bogu, pa sam otišao. I kao, nemam neke lepe uspomene da me vežu za ovo, jes da sam išao to u školu, ali ni to mi nije nešto, ono, mnogo lepo nebo, sad ćete da vidite. Evo je tu škola. A sa druge strane škole je vrtić, iz vrtića jaslice. Možemo prođemo sve tamo kroz školu. Čini mi se da je u osnovnoj školi neka proslava, jeste. Ne znam da li čujete muziku. A koliko vidim kroz prozor... A, pa Sveti Sava je danas, brat. Da, da, 27. januar, pošto osnijem u subotu, verujem da svi nastavnici iz... Osnovne igre vidim da igraju kolo neko unutra kroz prozor. Inače, škola je mnogo dobra, realno. Dok sam ja bar išao, išlo je ono 7 odeljenja. Od 1. do 4. i od 5. do 8. Bile su prva, druga smjena, odnosno parna i neparna. Sva odeljenja, parni brojevi su išli u jednu smjenu, sva neparna u drugu smjenu. Ogromna je škola, iskreno ide. Prvo je bila kao slovo P ili T, pa posle su je dogradili, dodali novo, dodali veliku salu za fizičko. Inače, ono, klinci, dok smo bili mali, sala za fizičko je bila bukvalno skočiš i rukom pipniš plafon. A novo kad su izgradili, to je onda baš bilo... Traprič. Eto, videli ste ovaj... Sad sam primetio dok se snimao koliko je sve prljavo, brate, i štrokavo, i sve... Jedno što je lepo, ono nebo bilo... Ne znam, eto, tamo sam išao u osnovnu školu i u srednju, mislim, tamo sam živio dok sam išao i u osnovnu i u srednju. Nekako, nemam pojma, mnogo je... Ne znam kako bih opisao, ono... Ne znam stvarno kako bih opisao. Šugavo je naselje nekako, fuj brat. Ovo dok si mali, ono, znaš, to je top. Ne znam, mi smo bili ono neka ekipica iz ulice. Uvijek smo igrali ono futbal, ulica protiv ulice, tako to. Igrali smo rata, američke žmurke, ali ono dok ste klinci, znaš. Posle, jebi ga, znaš, ne znam, sećam se kao klinci isto. Kad smo ratovali ulice protiv ulice, pa su ono nakupe brašno, jaja, grane. Tuča, lomljava, svašta, mislim, bude haos. I to da bude dojavljeno, pravite bazu i te gluposti. I joj... To je bilo doživlje, jebik. Posle kad odrasteš, nema ništa, znači ima jedan kafić, ono mesto, bukvalno. Ovo ima... Jedan kafić, ono... Nije restoran, nego kafančuga. I to je to, bukvalno, znači ne, šta god ti treba da odeš do grada. Da bi odišao do grada, treba ti 45 minuta busom. Koji ono, ajde bar ide redovno, ali neki ide pa kruži kroz okolne, okolna naselja, ma sačuvaj Bože. Bukvalno sačuvaj Bože, kad ja sam čekao dan više da odem odande, bukvalno. Da ne živim više tamo. Tako da, eto. To je to za ovaj vlog. Like, share, subscribe. Sljedeće nedelje
dva događaja, bolji vlog. Mislim, više dešavanja. Tako da one tamo već pripreme za Istanbul. Tako da ostanite s nama. Like, share, subscribe i vidimo se sljedeće nedelje.